Dobar dan, hvala svima što ste se odazvali našem pozivu. Ovo je posljednji okrugli sto u okviru projekta Transparentno do posla koji zajednički organizuju Cecil Birni Palgo centar. Mi smo do sada uradili u sklopu ovog projekta brojne analize. Delove tih analiza možete da nađete i u publikacijama koje su pred vama. Ideja današnjeg skupa nije, ili je to makar naš utisak zapravo takav, nije da pričamo o tome šta su sve problemi i izazovi, koliko je ideja da probamo da definišemo šta je to što možemo da uradimo u budućnosti. To je nešto što će da bude okosnica današnjeg skupa. Sa nama su danas Jelena Jerinić, vanredna profesorka na Pravnom fakultetu Univerziteta Union, profesor dr. Vladimir Vučković, član Fiskalnog saveta, i Slobodan Georgijev, programski koordinator Birna. Krenut ćemo sa Jelenom. Dakle, moje pitanje odmah za Jelenu jeste zapravo, sama se učestvovala što na ovom projektu, što na nekim drugim projektima u različitim analizama koje su se bavile ovom temom. Utisak je da je sada idealna prilika da se neke stvari promene. Kada to kažem, zapravo mislim na činjenicu da ćemo uskoro imati novu vladu i da će ta vlada imati jednu relativno stabilnu podršku. Uz sve to dolazi i MMF i postoje neke zanimljive ideje koje su došle od nadležnog ministarstva, dakle kroz onu inicijativu reforma državne uprave, odnosno državna uprava po meri građana. Šta bi to bilo, po tvojom mišljenju, što bi naredna vlada i nadležno ministarstvo mogli da urade, makar kad je reč o normativnom ili institucionalnom okviru? Hvala, Bojene, za ovo pitanje. Dakle, ja imam već nekoliko godina utisak da stalno pričam istu stvar, bar kad je u pitanju ova oblast. Sa to može biti zbog toga što ja nemam šta drugo ni da kažem, jel? Ali suštinski može da se vidi iz onoga što smo radili na ovom projektu, jeste da problemi koje smo identifikovali na početku u inicijalnoj analizi stoji dalje, iako su doneti brojni propisi u međuvremenu. Dakle, sad pitanje je li nova vlada, stara vlada, kao i sve prethodne koje su pre toga postojale, nisam sigurna da ta činjenica mnogo menja stvari, jel? Možda je to neki pesimistični pogled, ali u suštini ono što su pokazale i naše analize i neke preporuke koje smo definisali kao za kraj ovog projekta, što bi eventualno moglo da ostane nakon njega, ukazuju na to da neke stvari jesu promenjene. Recimo, nekoliko je zakona iz ove oblasti doneto početkom ove godine, u februaru i martu, ali ono što su suštinski temeljni problemi koji su na nivou, na jednom konceptualnom nivou, nisu rešeni. Odnosno, ova prethodna vlada, kao i one pre nje, se time nisu pozabavile. Tako da ti neki, dakle, ne menja se sistem iz osnova, nego se zapravo menjaju zakoni koji bi trebalo da dođu na kraju čitavog procesa. Dakle, da samo urede ono što je već ustanovljeno da bi trebalo raditi, odnosno kako bi sistem trebalo da izgleda. Ja ću se truditi da ne ponavljam mnogo ono što smo već govorili na prethodnim dešavanjima u okviru ovog projekta, dakle ne toliko detaljno o problemima, već pre svega o tim nekim preporukama, jel? Kao što je Bojan naglasio. Suštinski uvek treba na početku da se vratimo na pitanje šta je to javni sektor. Jel? Kao pravnica ja sam analizirala to pitanje, jel? šta je na našim propisima javni sektor, i nisam došla do tog odgovora. Dakle, mi ne znamo šta je javna uprava, ne znamo šta je javni sektor. Znamo tačno šta je državna uprava, zato što je to definisano zakonom o državnoj upravi. Javna uprava je pojam koji pominje strategije reforme javne uprave, ali ga ne definiše, nego samo nabraja raznorazne oblike koje bi to trebalo da budu. U suštini, sama strategija kaže da mi nemamo katalog organizacije koje spadaju u javnu upravu, a javni sektor je nekako najteže uhvatljiva kategorija, jer u zavisnosti od propisa se definiše na različit način.
čas tu jesu određeni organizacioni oblici uključeni, a čas nisu. To se vidi kroz one propise o maksimalnom broju zaposlenih, gde među poslednjim to recimo nisu javna preduzeća, iako u javnosti preovlađuje shvatanje da to jesu, da to jeste javni sektor. Kada pitate obične građane šta je javni sektor, oni će vam tu nabrojati pre svega javna preduzeća, ustanove, ministarstva i tako dalje. Tako da, ako pođemo od toga da nemamo jasnu koncepciju, nemamo jasne kriterijume šta čini organizacija javnog sektora ili javne uprave, što bi trebalo da bude negde uža kategorija, onda je pitanje kako mi uopšte da uredimo tu oblast čitavu, pa onda unutar nje užu oblast koja se tiče radnih odnosa i zapošljavanja. Novi propisi koji su doneti početkom ove godine nisu to rešili i ono što bi prvo trebalo uraditi, odnosno što bi prvo nova vlada mogla da uradi, se vrati nekoliko koraka unazad i da kaže, da to definiše, da postavi jasne kriterijume. Moguće je da takve analize postoje i to je jedna od preporuka koja je definisana i koje možete vidjeti i u ovoj publikaciji, jednoj od tih publikacija koje ste dobili, jeste da je resorno ministarstvo već radilo takve analize ili na nivou vlade, ali da one nama nisu poznate, one nisu javnosti dostupne. U tom smislu trebalo bi ih objaviti pa bi o njima mogli da diskutujemo. Dakle, trebalo bi onda kada definišemo šta je javni sektor, odnosno šta je javna uprava, onda bi trebalo prosto izlistati sve te organizacije koje tu spadaju. Treba napraviti jedan katalog organa ili organizacije, kako god da ih nazovemo. On sada ne postoji i zbog toga se javljaju neki drugi problemi, kao na primjer kada smo godinu ili dve slušali različita prebrojavanja zaposlenih u javnoj upravi, zato što ako ne znamo šta tačno brojimo, onda ćemo stalno dolaziti do različitih cifara. Trenutno, što se tiče samih radnih odnosa u javnom sektoru, onako kako javnost shvata i kako možemo mi da negde usvojimo neku, da kažem, radnu definiciju, to bi bile sve one organizacije koje se finansiraju, odnosno čije se zaposleni finansiraju iz budžeta, jel tako kažem, to kažem kao pravnica, ovdje ima drugih koji to mogu stručnije da definišu. U suštini, ako pogledate propise koje uređuju njihove radne odnose, njihov radno-pravni status, na najveći broj tih zaposlenih primenjuje se zakon o radu, to je opšti propis o radnim odnosima koji se primenjuje na zaposlene u bilo kom drugom preduzeću, da tako kažem. I takođe u pogledu sa tim, meni se čini da postoji drugačija percepcija u javnosti, da ljudi misle da se na sve zaposlene u javnom sektoru primenjuju specifični neki propisi, na primjer zakon o državnim službenicima ili slični zakon. I to u suštini nije tako. Zbog toga što je različitim propisima kojima su osnivane te neke organizacije, a tu su najtipičniji primjer javne agencije, ali i neke druge koje nose naziv agencije, ali u suštini nisu u statusu javne agencije, nego nekom drugom, su onda ad hoc za svaku tu organizaciju predviđale. Na ove će se primjenjivati zakon o radu u najvećoj meri, a na manji broj njih, recimo, primenjuje se zakon o državnim službenicima. E sad, da bi uspostavili jedan sistem koji pruža neke garancije, između ostalog i za zapošljavanje u javnom sektoru, trebalo bi na osnovu tog prethodno utvrđenog kataloga proceniti kakve poslove te organizacije obavljaju. Ako su to poslovi koji su, da tako kažemo, bliži po svojoj prirodi poslovima koje obavlja državna uprava ili uprava nekog drugog nivoa vlasti, onda bi trebalo na njih primenjivati propise koje su slične propisima o državnim službenicima, a to za sobom povlači i proceduru zapošljavanja i javnost u toku čitave te procedure i način selekcije i tako dalje. Sve te neke detalje koji sada
prosto nisu zakonom neophodni, dakle zakon o radu ne obavezuje bilo koga da raspiše javni konkurs, da sprovede selekciju po bilo kom principu, da ispituje ove ili one kompetencije za koje možda smatramo da bi jedan javni službenik trebalo da ima. I onda, s obzirom da zakon ne obavezuje, mi to možemo zahtevati jer je to moralno i politički potrebno, jel? Ali propisima nije na taj način uređeno. Ta činjenica da se zakon o radu primenjuje na najveći broj tih zaposlenih, posebno one koji su u ustanovama, u javnim preduzećima itd., bi verovatno bila drugačija da postoji jasna analiza poslova koje zaposleni obavljaju. Jel? Unutar same državne uprave, odnosno tog, da kažem, sistema na koje se primenjuje zakon o državnim službenicima, postoje neke organizacije, odnosno neki organi koji su na neki način izuzeti iz tog opšteg sistema. To su, recimo, neki specifični organi kao što je Ministarstvo odbrane, policija, Ministarstvo inostranih poslova itd. I to je sasvim prirodno, uobičajeno, jer to su specifični poslovi. I trebalo bi, to bi tako trebalo da bude i u drugim državama je tako. Međutim, opet je tu postavlja se pitanje kriterijuma. Dakle, ne može se izuzeti ceo organ iz takvog jednog sistema, ne mogu se izuzeti svi zaposleni, već moraju da postoji kriterijumi koji su to zaposleni i zbog čega se oni izuzimaju iz tog opšteg režima, recimo. U policiji imate i ljude koji su policajci, koji rade opasan posao, ali imate i mnogi ljude koji obavljaju poslove koji su klasični poslove državne uprave. Vode evidencije, izdaju uverenja, vode upravni postupak itd. U tom smislu za njih verovatno ne bi trebalo da postoje ta odstupanja. Takođe, naš zakon o državnim službenicima sada omogućava da se određene kategorije službenika, posebno one koji su na rukovodećim pozicijama, na te pozicije postavljaju po nekoj vrsti izuzetka. A to su takozvani vršioci dužnosti državnih službenika na položaju. Dakle, ako se ne postavi, recimo, pomoćnik ministra, onda se može postaviti vršilac dužnosti i to je prethodno bila nekakva praksa koja je bila, da tako kažemo, van zakona, odnosno primjenjivale su se određene prelazne i završne odredbe koje su međuvremeno prestale da važe. I to tako što se zaobilazi zapravo standardna procedura, a onda u jednom trenutku to ozakonjeno i postalo deo zakona o državnim službenicima. Neke ranije analize koje su sprovođene recimo na početku mandata prethodne vlade, čini mi se, a možda i one prethodne, pošto mandati prilično kratko traju, pa ne možemo što tako jasno da pratimo. Dakle, da je ogroman, veliki broj, recimo, pomoćnika ministra postavljen upravo po toj proceduri koja predstavlja izuzetak. Takve stvari ne bi trebalo da budu uobičajena praksa. I u tom smislu trebalo bi razmotriti brisanje takvih odredaba prosto iz zakona o državnim službenicima. Ako odemo van tih nekih, da kažemo, trenutnih zakonskih normi, postoje neke preporuke koje smo mi dali koje idu izvan onoga što je naša postojeća praksa i trebalo, a negde je prepoznato kao dobra praksa, recimo, evropskih zemalja. Jeste neka, dakle, pored tog izbora rukovodećih kadrova u svim organizacijama javnog sektora, a ne samo državnoj upravi, dakle, trebalo bi da postoji specifična procedura, a takođe trebalo bi da postoje određene, to znači da se definišu određene mere pozitivne diskriminacije u odnosu na određene grupe stanovništva. Naši propisi poznaju, recimo, odnosno Ustav sam kaže da, recimo, predstavnici nacionalnih manjina bi trebalo da budu ravnomerno zastupljeni i između ostalog kao zaposleni u organima, državnim organima i organizacijama koje vrše javne ovlašćenja, ali ta ustavna garancija, recimo, nije
nigde nije do kraja sprovedena. Isto se odnosi na neke druge kategorije kao što su recimo žene, koje u manjem broju se sada nalaze na rukovodećim pozicijama. Neke države imaju posebne mehanizme za ostvarivanje tih oblika pozitivne diskriminacije. E sad, što se tiče nekih, da kažemo, tehničkih detalja koji se odnose na samo sprovođenje postupka zapošljavanja, jedna analiza koja je sprovedena u okviru 25 organa i organizacija koje su činile uzorak za ovaj projekat je pokazala da veći deo njih ne objavljuje svoje konkurse. Između ostalog, zato što ih zakona to ne obavezuje. Međutim, bez obzira što ih zakona to ne obavezuje, on ih ne sprečava da to rade. I pokazalo se da su neke retke, čini mi se, agencije to čak i radile, bez obzira što nije postala zakonska obaveza. I zbog toga je jedna od preporuka naših koje smo dali upravo da same organizacije javnog sektora i bez promene propisa uvedu takvu praksu. Dakle, da objavljaju svoje konkurse i da uopšte preduzmu druge neke mere u cilju postizanja veće transparentnosti i otvorenosti. Mi smo primetili u toku iste te analize da, recimo, organi nisu bili spremni da daju informacije o konkursima koje su sprovodili u nekom prethodnom periodu, čak i uz pozivanje na zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Što svakako nije dobra praksa, ukazuje verovatno na sumnju da tu nešto ipak nije sasvim u redu, a i može biti prosto poslovična zatvorenost. I zbog toga su takođe preporučili da se sve informacije u vezi sa tim, koje naravno ne idu, ne kose se sa garancijama zaštite podataka o ličnosti, se učine dostupnim javnosti i u tom pogledu postoje takođe već neke odluke, odnosno mišljenja poverenika koji se time bavi. Konačno, ono što je negde nedostajalo, čini mi se, prilikom donošenja većine propisa koji se odnose na zapošljavanje u javnom sektoru, neki od njih su doneti, kao što sam rekla, početkom ove godine, nakon dugih godina razgovora o tome da oni treba da budu doneti, jeste da nadležno ministarstvo i vlada u tom smislu treba da pre nego što i u toku sprovođenja tih analiza i pripreme propisa treba da konsultuje i druge. Dakle, obično se ova materija, pitanje državne uprave, javne uprave, javnog sektora, smatra kao nešto što je posao države i tu prosto niko ni drugi nema šta da kaže. I nema potrebe da se meša. To je naravno loša praksa i trebalo bi da bude promenjena. Dakle, sva pitanja koja se tiču trošenja u krajnjoj liniji budžetskih sredstava jesu od interesa javnosti. Javnost ima interes da o njima sazna i da se u njih uključi. I zbog toga bi, dakle, trebalo da se konsultuju, recimo, predstavnici organizacije civilnog društva koji se bave ovim pitanjima, ali i trebalo bi organizovati neke šire javne rasprave kada se menjaju na sistemski način propisi koji uređuju ovu oblast. Mislim da sam dovoljno rekla i dovoljno vremena zauzela, tako da ako bude nekih pitanja posle. Hvala Jelena. Pitanja i diskusiju ćemo imati kada čujemo i profesora i Slobu. Dakle, evo, u najavi sam rekao da nam je ideja da čujemo i jedan širi pristup ovoj temi. Zbog toga je tu sa nama danas profesor Vladimir Vučković. Evo samo, dakle, kao neka vrsta uvoda, zapravo premijer juoči posete MMF-a izdvojio dva problema kao najveća. Prvi je što se kasni sa smanjenjem broja zaposlenih i drugi je reforma javnih preduzeća. Da li delite taj utisak da se radi o najvećim problemima i zapravo koji je generalno, dakle, kakva je vaša ocena generalna kada govorimo o racionalizaciji onoga što mi zovemo kolokvijalno javni sektor? Već smo sada shvatili zapravo da vrlo često pričamo o pojmovima za koje nismo do kraja sigurni šta tačno znači. Hvala i na dobrim pitanjima. Evo, dobar dan svima. Hvala na pozivu.
važno i zanimljivo da spojimo taj naš neki makrougo koji mi u Fiskalnom savetu imamo i ovaj ugao samih procedura, zakona, procesa koji uređuju ovu oblast. Nekako se oni susreću i zapravo čine deo tog istog problema. Da, mi smo u procesu kada imamo ta važna pitanja koja treba da rešimo, da dobijemo jeftiniju državu, a efikasniju i bolju državu, kao domaćica kad hoće onu tortu da pravi, a da bude odlična i jeftina. Izgleda da je to moguće i u tom smislu taj cilj nije nemoguć i treba na tome naravno raditi. To jeste aktuelno i zato što jeste problem objektivno, a i zato što mi imamo taj aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom u kome su zapisane neke stvari, prioriteti, upravo ova dva koje i premijer ističe, jesu nešto na čemu nije dovoljno rađeno i najmanje praktično urađeno od svih ostalih stvari. Kada su preduzeće u pitanju, što nije baš direktna tema, ali je povezano s ovim jer i ta preduzeća trpamo u javni sektor, dakle tu se zaista malo radilo i javna preduzeća su nereformisana i ova famozna preduzeća u tom procesu privatizacije koji kao Georgina traje 30 godina. Tako da to su dva bloka gde opet ne postoji dovoljno razumevanja da postoje preduzeća u državnom vlasništvu, javna preduzeća koja funkcionišu i za koje verovatno bar neko od njih nije ni potrebna privatizacija. EPS, Železnice i tako dalje, Srbija gas, a ovaj drugi segment ovih strateških preduzeća u restrukturiranju gde je privatizacija poželjna, ako nije moguće onda da se ide na neki stečaj i oslobađanje privreda ter. Tako da i tu imamo dva bloka, a pored svega toga i ovo što ne znamo kako da zovemo, da li je državna uprava, javna uprava. Evo, ja sam mislio da možda nisam dovoljno u tome da postoji neka podela, mada smo naslućivali da nema, evo, drago mi je da Jelena praktično potvrdila. Ako sećate, i ministarka Udovički u svojim nastupima imala prilično problema da objasni šta je njen resor i kada se pričalo o toj državnoj upravi, morala je da stavlja neke zapete i objašnjenja na šta se tu misli. Da tu nisu javna preduzeća i da onda tu ulaze ministarstva, lokalna samouprava i tako dalje i tako dalje. Tako da je zaista vreme da dobijemo i tu definiciju u pravnom smislu, a onda i jasan katalog. Mi zaista nemamo još uvek taj katalog svih tih institucija, pa nemamo ni onaj famozni centralni registar zaposlenih. Iako se na njemu radi godinama, neka baza postoji, ali se i dalje zasniva na tome šta te sve državne institucije prijavljuju ministarstvu, tako da pitanje koliko je to pouzdano i ažurno. Tako da nemamo te registre i onda je veoma teško praviti i analize i u tom smislu to treba rešavati. Što se tiče tog procesa zaposlenosti i smanjivanja broja zaposlenih, mi se trudimo u Fiskalnom savetu da onako objektivno gledamo na stvari, da javnosti probamo da pokažemo te analize i naše i tuđe, naročito Svetske banke, kako bismo dobili onu jeftiniju, a efikasniju državu. Da ne dođemo opet u situaciju da imamo sasvim suprotno tim ciljevima. Ono što se planira sad zbog tih nekih budžetskih ušteda je izgleda preambiciozno, a nije ni dobro u smislu dobijanja efikasnije države. Naime, vlade tamo 2014. krajem 2014. kada se sklapao taj aranžman sa MMF-om, nije htela da smanji zarade u dovoljnoj meri, pa je onda obećala da će fond zarada da smanji velikim otpuštanjem, ajde tako da kažem. Dakle, pošto fond zarada dobije se na taj način što se broj zaposlenih množi platama, imamo dva načina za smanjenje fonda zarada, pošto nismo hteli da smanjimo plate u tom nekom potrebnom obimu u javnom sektoru, onda je ostao ovaj drugi kanal, smanjenje broja zaposlenih. I to je u tom trenutku bilo lakše i možda je neko mislio da će biti izvodljivo, ali evo, prošla je čitava 2015. praktično se ništa nije dobilo u smislu otpuštanja, jedino što je po
nekoj sili prirode određeni broj zaposlenih, izgleda oko 8000, dakle otišu u penziju i po tom osnovu imamo manji broj zaposlenih. A cilj je bio da imamo 25000 manje zaposlenih. I tako svake godine, 15. 16. 17. ukupno je trebalo da završimo aranžman i 2017. sa oko 75000 manje zaposlenih, a od toga bi verovatno oko 50000 otkaza trebalo podeliti. Analize su još tada pokazivale da je ovo preambiciozno i nepotrebno, jer ma šta mi mislili kada se iz tog makro ugla prave analize i gledale koliko mi to imamo zaposlenih u poređenju s drugim zemljama, tu postoji određeni višak, ali sigurno ne znam nekih 100000 ili čak i ovih 75000 o kojima se pričalo. Tako da smo mi od početka ukazivali da će to biti i teško izvodljivo i zbog politike, a da u suštini nije ni potrebno, jer postoji rizik da ćemo dobiti urušavanje države i da neko prisilno otpuštanje može da dovede do onoga što smo imali 2005. 10. godine, da odu najbolji i da se vrlo brzo javi potreba da bi država funkcionisala, zaposle novi ljudi. Odu najbolji jer oni mogu da nađu posao u privatnom sektoru. Tako da ta jedna opreznost je od starta bila i kod nas prisutna, a čini mi se i kod tih drugih institucija, Svetska banka se time bavila. Tako da mi sad mislimo da je vreme da se ovaj preambiciozni cilj koji se i neće ostvariti malo redukuje i da se taj broj otpuštanja svede na nekih 20-ak do 30000 u praktično 2016. i 2017. To je manje ambiciozno, ali dalje prilično zahtevno. A onda iz tog fiskalnog ugla baca teret prilagođavanja na zamrzavanje plata, da one ne rastu, kako bi ona masa zarada ostala u tim dogovorenim okvirima, koji inače ne samo da je dogovoren okvir, nego i dobar opet kada uporedimo masu zarada u Srbiji sa drugim zemljama i ono što bi bilo optimalno na osnovu naše privredne snage, ti ciljevi su manje više dobri. Tako da evo, sada se nalazimo u tom procesu, MMF dolazi da vidi šta je bilo sa onih 25000 otpuštanja ili smanjenja ukupnog broja zaposlenih zajedno s penzionisanjem u 2015. Već znaju da tu nema rezultata i ostaje da se vidi da li će insistirati na tome ili će morati ti ciljevi da se redukuju, racionalno bi bilo da se redukuju. Inače, svi ovi brojevi, tu se vraćamo na ovaj problem, tiču se državne uprave, ministarstava, dakle centralnih institucija, agencija, lokalne samouprave, tu su dakle i ovi najveći sektori, zdravstvo, prosveta, vojska, policija, to je tih nekih ukupno 500000 zaposlenih, gde eto treba svesti zajedno s penzionisanjem možda za 50000 smanjiti, a izvan ostaju javna preduzeća na republičkom i lokalnom nivou i tu su potrebna je famozna racionalizacija, uključujući i otpuštanja, jer već i onako površne analize pokazuju veliki prekomerni broj zaposlenih i u EPS-u i u železnicama i na nivou lokalne samouprave. I tu onda kad bi sve zbrajali, sigurno bismo došli još do nekoliko desetina hiljada, 20 do 30, možda još hiljada. Ali mi govorimo o državnoj upravi, a paralelno treba raditi na reformi javnih preduzeća. Kada se dakle uzme u obzir da od ovih 500000 zaposlenih u toj državnoj upravi, oko 80% otpada na zdravstvo, prosvetu, vojsku i policiju, jasno je da ne možemo da gradimo otpuštanja samo na administraciji, republičkoj i lokalnoj, nego da deo prevelikog broja zaposlenih i postoji, treba da se reši ovim, ajde da kažemo, osetljivim sektorima. I ono što može da bude nada jeste da opet uz pomoć Svetske banke privode se kraju neke funkcionalne analize koje bi trebalo da pokažu da imamo previše zaposlenih, nemedicinskog osoblja, verovatno, to su neki i stari i novi nalazi, da je mreža škola neracionalna u smislu da
postoje da treba da se redukuje, što bi bio neki eufemizam, da se zatvore neke škole gde nema đaka, ima nastavnika. Tako da iz tih funkcionalnih analiza da dobijemo te bolje, efikasnije sektore, a ujedno i manji broj zaposlenih. Tako da u tom smislu moguće je da se sve to ukalkuliš. Tako da evo da zaključim, moje iskustvo gledajući podatke i učestvujući u ovim stvarima je da je veoma teško linearno reći ima 100.000 viška zaposlenih u državnoj upravi ili nešto manje, da je pogrešno i opasno linearno smanjivati broj zaposlenih, time bi se kaznili oni koji su već se doveli na neki način u red, to su ta loša iskustva, da su nam potrebne ove sektorske analize i da samim tim je to složeni proces. Eto, možda toliko, pa ako bude bilo prilike. Hvala vam najlepše. I evo za kraj, Sloba Georgijević Birna. Jelena je već pomenula u jednom momentu da javnost nekako izostane kada je reč o ovim temama. Opet, s druge strane, čini se da i u medijima i kod organizacije civilnog društva ova tema postoji, živa je. Utisak je da mi možemo da čitamo, slušamo vesti o racionalizaciji i departizaciji javnim preduzećima. Da li je to zapravo samo neki laički utisak ili zapravo, ako ne, koja je to mera poželjnog i dobrog učešća kada govorimo o javnosti u najširem smislu, pa i medijima, naravno, i organizacijama civilnog društva? Hvala ti na ovom uvodu. Mislim da je ovo jedna od onih tema koje su centralne, a koje zapravo nemaju nikakav, da kažem, adekvatan pristup medijima, dakle analizu u medijskom tom segmentu. Kada se ovdje govori o zapošljavanju, dakle, mediji to zapravo predstavljaju možda i najtačnije, jer to jeste tako da zapravo govore o tom partijskom zapošljavanju. I to je ono što ovakve, recimo, analize često zanemaruju, zato što se gleda malo šira slika, a vi da biste ispričali ljudima šta je to, morate da se svedete na ono što to jeste. I to jeste problem zapravo partijskog zapošljavanja. Partijsko zapošljavanje je standard ovdje 70 godina. Dakle, ovdje ima u ovoj sali ljudi koji su stariji od mene i znaju dakle, šta je bio komunizam, kakvo je to bilo uređenje, šta je značilo biti član partije i u kojoj meri je bilo važno da budeš član partije da bi došao do nekog posla. I ta praksa se zadržala, dakle, i u ovih 25-6 godina takozvanog višestranačja. Samo što se naravno sad podelila, imamo sad više partija, pa sad svaka od njih se na neki način ponaša kao mala agencija za zapošljavanje. I to je ono što je realnost i kada vi malo po Srbiji zađete, vi ćete videti da ljudi zapravo i ne vide drugi način da se zaposle do toga da budu bliski nekoj stranci, da budu bilo članovi, bilo simpatizeri, bilo da neko od njihovih bude u nekoj stranci, da bi oni se zaposlili. Da bi se zaposlili gde? Da bi se zaposlili u državnoj upravi. Jer kao što su nas naši stari učili, dakle, nije poenta da radiš u nekom realnom sektoru ili da nešto pokrećeš, nego je najbolje sesti u neku fotelju, dakle, državne uprave ili tako nekog preduzeća, kao što je, na primjer, pošta, jer se veruje da kada se tu zaposliš da je to, ne može niko da te odatle izbaci, a sad radiš koliko već moraš. I sad je to ono pitanje efikasnosti, dakle, pitanje usluga. I sad šta rade mediji, čime se oni bave? Dakle, oni se bave uglavnom tim nivom, dakle, u kojoj meri ima tog partijskog zapošljavanja i onda zavisi, znamo i svi, dakle, ko kad dođe na vlast, onda kaže ovi pre nas, oni su to radili sve vreme, Mlađan Dinkić je zaposlio toliko, sad ćemo mi to da zaustavimo. Dakle, mi smo imali i zakon, dakle, koji je rekao, ja mislim, pre dve godine da nema više zapošljavanja, dakle, u javnom sektoru, upravo iz ovih razloga da bi se smanjio pritisak na budžet. Međutim, opet imali smo i prošle godine, mislim, jako dobro jedno istraživanje koje je Dnevni list Danas uradio, koje je pokazao zapravo da i u tom periodu kada nema zapošljavanja i tekako se zapošljava, da ne pričamo na lokalu
gde vi zapravo i ne možete da dobijete recimo posao u školi ako to ne odobri lokalna samouprava, bez obzira na kvalifikacije. I mi smo u ovom projektu zapravo probali o tome da više pričamo, dakle i preporuke mislim da idu u tome i to je zdravorazumska stvar, da vi kažete hajde da izaberemo stručne ljude, jer ja mislim da je to mnogo važnije od toga, dakle neće se efikasnost poboljšati time što ćemo mi smanjiti broj ljudi, to čak i ne zvuči logično, kao smanjit ćemo resurse, a onda ćemo biti efikasniji. Ne, ja mislim da će možda uprava biti efikasnija ako imamo ljude koji znaju da rade posao i koji pored toga što znaju, žele to da rade i koji vide svoju ličnu karijeru u tome, dakle u tom radu u nekoj opštini, gde zapravo treba da služe nekom javnom interesu i vama građanima, odnosno nama građanima. Dakle, ja mislim da je to poenta. Međutim, i ovim izvrnutim sistemom, koji su partije nametnule, zato što kao što i čitamo i ovih dana, je to izvor njihove zarade. Jer vi, dakle, kada se zaposlite na taj način, očekuju se od vas da deo tih prihoda vratite stranci. Razumete? I to je centar korupcije zapravo ovde koji je zapravo prihvaćen kao normalna stvar. I to je ono gde mi, ja više ne znam na koji način možemo da kao mediji izveštavamo ili da prikazujemo. Evo jedan primer, 2012. godine smo mi imali jedno istraživanje koje je pokazalo da su ljudi koje je Demokratska stranka zaposlila u javnom sektoru i državnoj upravi ovde u Beogradu, zapravo poslužili njoj za samofinansiranje. Dakle, to su ljudi koji su prijavili određene plate, primanja, imovinu, a onda ste videli da su recimo uplaćivali iznose u stranku koji premašuju njihovu zaradu i njihovu imovinu. Jedan od tih ljudi je danas već čuveni gospodin Bastać, koji je predsednik opštine Stari Grad, koji se tada ponosio time i govorio ja ću sve uraditi za Demokratsku stranku, i vidimo danas dakle, da je uprava na primjer na toj opštini formirana tako da ima puno slučajeva dakle, nepotizma gde se zapošljava, mislim u upravi su zapravo ljudi koji su vrlo bliski i rodbinski dakle, njemu i nekim drugim ljudima oko njega, i sad pominjemo njega, takvih primjera imate na stotine dakle, u Srbiji, i to je ono što je naš sistem. I taj sistem gospođa Udovički u ove dve godine je obećala da će da proba da barem popiše. I nije uspela. Nije uspela. Ona je probala, ja mislim, zimus je bilo planirano ovo, dakle, da dođe do nekih otpuštanja, međutim, do tih otpuštanja naravno nije došlo zato što su išli izbori. Što opet govori u prilog tezi da su one partije koje su na vlasti zapravo šefovi Nacionalne službe za zapošljavanje. I da oni vode ovaj postupak. I da mi možemo, i to je ono što zapravo stvara najveći očaj, dakle da promenimo sve zakone i da se ništa ne promeni zato što oni ljudi ne vide mogućnost da promene tu paradigmu. Dakle, dakle strahuju da ako dođu u neko ministarstvo i postave svog čoveka, ministar je politička funkcija, ne znam za državne sekretare sad kako po zakonu stoji, i oni su politička, ok, imate ministra, imate državne sekretare, a ove takozvane službe tu treba da rade profesionalci, i onda ćemo imati efikasnu upravu. Međutim, imamo nešto drugo, da čak i onda kada oni, ajde ostave te neke ljude, profesionalce, a i to je retko, onda dovedu brojne neke svoje ove ljude koji čak i ne rade ništa, i mi smo ubirno radili gomilu tih istraživanja koji se tiču onih ugovora o delu i tako dalje. Dakle, vi vidite da je tu zapošljavano ko je kako hteo, dakle, godinama unazad, i to je jedna praksa koja traje, koja se ne menja. Kada to radi Republika, onda to rade i lokalne samouprave, i tu nema kraja. I dakle, ja zaista ne, mislim da bi, ako mediji išta mogu, to je da ovu temu drže malo više u toj svojoj, rekao bih, agendi, da mi imamo u medijima možda više razgovora o tome kakva nam uprava treba, da li zaista imamo višak ljudi. Neko kaže da ima, ja mislim ovdje eksperata koji kažu da mi nemamo viška ljudi u državnoj upravi. Znate, ovu zemlju čekaju ozbiljni poslovi koji se tiču ovog puta ka Europskoj uniji. I mi nemamo tu neke kadrove, nemamo mi tu neke
neke ljude. Ali možda ti neki ljudi koji bi trebalo to da rade ne mogu da dođu, zato što na ovim nekim drugim nivoima imamo mnogo zaposlenih, pa prosto ne možemo da ih platimo. Ili kada ih dovedemo, ne možemo da ih platimo onoliko koliko bi trebalo. Jer, znate, neko treba da sedi, neko treba da piše zakone, to nisu lake stvari. Neko treba sve to da pripremi, ono što oni na kraju dana, o čemu na kraju dana raspravljaju u plenumu, u skupštini ili u odborima. I to moraju da budu najbolji ljudi. Znači, to ne mogu da rade amateri. Znači, to moraju da rade eksperti. I to je ono što ovde, rekao bih, nedostaje, a onda zarad nekog populizma ili oportunizma političkog, vi imate ljude koji upravljaju državom, koji govore o tome kako to mora se smanji, kako je tu previše, kako su to stranke zapošljavali i tako dalje, a izostaje zapravo suštinska analiza, i meni je to najveće zapravo misterija, kako, na primjer, vi imate, ste na čelu ministarstva recimo 2 godine, vi ne možete da popišete ljude koji tu rade. Ajde čak da isključimo ova javna preduzeća. Jer javna preduzeća su isto privredna društva, samo njima upravlja vlada. Znate, vlada je ono što se kaže nadzorni organ, a oni su isto na nekom tržištu i tako dalje. Ali bar ovi, dakle, evo sad kad bismo pitali ministra Verbića koliko imate zaposlenih ljudi u obrazovnom sistemu, nisam siguran. Znači, dobili bismo između 127 i 132 hiljade, na primjer. Isto je u zdravstvu. Pa kako je to moguće? Kako je to moguće? Pa mi valjda znamo gde imamo te škole, gde imamo te domove zdravlja. Kako je moguće da te cifre ne znamo? I kako je moguće da ne možemo da se dogovorimo o ovome što je vlada govorio? Dakle, potreba postoji za racionalizacijom tog školskog sistema. Imate vi argumente na lokalu, ljudi kažu, imate recimo troje dece u školi, nekoj seoskoj, i imate 5 nastavnika. I oni imaju svoje argumente za to. Zašto imaju tih 5? Jer računaju, ako i školu zatvorimo, mi više u tome nemamo ništa. Jer je inače sve decentralizovano. Znate, vi po gradovima u Srbiji, vi nemate više domove kulture, vi nemate bioskope, nemate ništa. Nemate firme. I sada ako im i to zatvorite, šta će ostati? Ko će tamo ostati da živi? Tako da su to ozbiljne stvari, i ja mislim da bi možda trebalo i o tome da se povede malo veća debata, i u tom smislu mediji bi možda više na to trebalo da se fokusiraju. Druga stvar, recimo, koja se tiče zdravstva. Dvojake su vam tu stvari, znate, znači u zdravstvu imate kao puno ljudi i uvek imate ovako, dakle, ovi koji su eksperti zarađuju malo, zato odlaze, ovi koji nisu eksperti, koji su to pomoćno osoblje, kao njih ima previše i treba da vidimo kako njih, prvo da im smanjimo plate, da bi taj platni razred bio različit, znači sestra prima 10 dinara, hirurg treba prima 100, otprilike, ne znam da sam ispravno rekao, malo karikiram, to je jedan nivo. S druge strane, znači, vi imate velike nabavke koje država sprovodi u oblasti zdravstva, gde se kupuje razna oprema, gde se kupuju lekovi i slične stvari. I opet gledamo da se zdravstvo finansira SMS-ovima, fudbalskim utakmicama i tako dalje. Dakle, tu nešto nije u redu. I to je ono što, da ne pričamo 90 i tako dalje, dakle, u ovih 15 godina nije popravljeno. Nije doterano. Imate bolnice po Srbiji koje imaju gomilu neke opreme koju ne koriste. I onda na najlakši način samo teraju, recimo, teraju ljude za Beograd. Idite tamo u Beograd, klinički centar, VMA, to će tamo da rešite. A ponekad i ne mogu da koriste, recimo, tu opremu zato što nemaju adekvatnu, obučenu, stručnu radnu snagu. Jer niko kao tamo neće da radi. Niko neće da upravlja mamografom u Požarevcu. Pa hajde da vidimo da se napravi neki sistem da ljudi idu tamo. Dakle, imamo gomilu tih ljudi mladih na birovu koji kao nemaju posla i tako dalje. Hajde da vidimo da država organizuje taj sistem, da u svakoj bolnici gde postoji oprema, ta oprema se koristi, da se napravi neka ta vrsta racionalizacije. Onda mislim da će biti stvar efikasnija. Eto, da ne dužim. Hvala, Slobo. Nadamo se da će ta debata otvoriti, da će ova tema biti visoko na medijskoj agendi. Mi do tada možemo da otvorimo debatu ovde, tako da očekujemo vaše pitanja i komentare. Verujem da naši sagovornici danas mogu da u tome mnogo, mnogo pomognu, i verujem da mogu da i da odgovore na mnoga pitanja.
Izvolite. Vezala na priču gospodina Slobodana Georgijeva. Mi smo učestvovali u ovom pregovaranju, fiktivnom, bukvalno je bio fiktirani način dogovaranja oko donošenja zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru. I onda prvo smo želeli da nam ministarka Kori Udovički kaže u čemu je to razlika između javnih preduzeća i državne uprave. Zašto zakon se zove sistem plata u javnom sektoru, a tu ne učestvuju svi delovi javnog sektora. I onda je objašnjenje bilo da tu u svetu inače postoji ta podela na opštu državu i na tržišnu državu. A onda kada pogledate budžet, recimo Republike Srbije, vi kad pogledate izdavanje, javni dug ili spoljni dug, tu vidite novac koji ide za otplatu dugova Srbije gasa, za otplatu dugova EPS-a i tako dalje, a onda kada zaposleni u tim preduzećima ostvare, odnosno kada ta preduzeća ostvare dobit, ja ne znam kako, prvo što tržište ne postoji, oni uopšte ne postoju po tržišnim uslovima, već su monopolisti, onda se dobit podeli njihovim zaposlenima, radnicima i tako dalje, a kada imaju gubitke, onda država pokriva te gubitke, pa nam nije bilo jasno zbog čega onda ne može zdravstvo, recimo, ili prosveta da se finansira na takav način da se uštede koje se naprave ulože u taj sistem, znači zdravstvo ili školstvo. Mi nismo bogata država i ta preduzeća koja treba da se pokrenu proći će mnogo godina. Jedino što imamo je taj ljudski kapital u koji bi trebali mnogo više da uložimo, kao što su prosvete i zdravstvo, recimo. Ali sistem je problem u tome što taj višak zaposlenih ne može da donese nama ono što nama treba, to je boljitak. Vi kada kažete ne postoji niko ko upravlja mamografom, taj neko da bi mogao da stekne specijalizaciju, da bi mogao da radi taj posao, treba da prođe specijalizaciju koja traje 3 do 6 godina. Mi sada recimo imamo sistem tog prirodnog odliva gde lekari i specijalisti odlaze ili u penziju ili u inostranstvo. Da bi se jedan stručnjak napravio koji bi mogao da zameni tu osobu, potrebno je 3 do 6 godina. Mi dolazimo u situaciju da smanjujemo broj zaposlenih, ali ćemo doći u priliku da kupujemo kao Bugarska ili neke druge zemlje stručnjake nazad gotove koje ćemo morati mnogo više da platimo. Jer bukvalno otpuštanje se ne sprovodi onako kako bi trebalo da zaista to se napravi sistem pa da ne medicinsko osoblje recimo bude otpušteno da ostanu lekari. Ne, njima je bitan fond ušteta. Bukvalno da se uštedi, kao što ste vi rekli, određena količina novca, to se najviše radi na onima koji imaju najviše plate, je li tako? Pored toga što to nije sprovedeno kako treba, tako da će se država opet suočiti sa tužbama, jer imate zakon o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru i vi imate kriterijume koji su opšti. Ne bih da oduzimam vreme, ali samo bih želela da kažem da sistem uopšte nije dobar, jer će se desiti da recimo direktorka u Kuršumliji koju je postavila lokalna samouprava i koju štiti donese svoje kriterijume, jer nisu postavljeni od strane ministarstva ili bilo koga jasno i precizno određeni kriterijumi, već su date preporuke i onda se desi da direktorka napravi kriterijume koje odgovaraju njenoj ćerki da bi ostala na toj poziciji, a bude otpušten neko ko ima mnogo godina iskustva i tako dalje, bolje performanse, taj neko će da tuži tu istu ustanovu, a na kraju krajeva i državu, i dobit će odštetu i bit će vraćen na posao i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da brzina nije bitna, već u stvari sistematičnost i dobro razmišljanje i promišljanje. I pogotovo smatram da ne bi trebalo da se smanjuje broj zaposlenih u ovim oblastima koji su od vitalnog značaja za ovo društvo. Toliko. Ne znam, samo da kažem da se s vama slažem. Taj zanimljiv slučaj za Kuršumliju, to je naša koleginica baš radila s RTS-a i kažem, to je inače jedan od načina koji mediji izašavaju, kažem, to je partijsko zapošljavanje. Kao pričamo o transparentnom zapošljavanju u javnom sektoru, to je partijsko zapošljavanje, onda kada to otkrijete, ok, to se vidi, ali ništa se tu specijalno ne promeni, zato što mislim da je, pošto su ljudi pametni, dakle, oni su razumeli da je to način. I sad vi možete im govorite, bit će konkursa, recimo, i tako dalje. Mislim da ljudi to ne veruju. To vam je sad kao u biznisu. Znači, neko raspiše tender i niko se ne javlja. Zato što ljudi misle, to je već dogovoreno. Ili zovu i pitaju. Je li to stvarno ili je već dogovoreno? Kao recite nam, neće niko da se buni. Ako ste dogovorili, nema nekih problema. Kao i za posao. Znate, znači, ljudi zovu i kažu, je li to
aha, ima konkurs, jeste vi to već dogovorili ili nije. Tako da tu zaista ima ovaj puno posla, a mislim da je zapravo srž u tome, dakle, ta vrsta partijskog uticaja, želje da se na tom mikroplanu sve kontroliše, jer kažem, znači, vi kada je partija osnovno mesto za zapošljavanje ljudi, svaka priča o ovome je završena. Dakle, kada partija vidi da kroz sistem zapošljavanja u javnom sektoru ona sebi omogućava duži život zapravo u politici, vrlo teško ćete se boriti. Dakle, oni bi morali da se toga odreknu. Dakle, oni bi morali toga da se odreknu, dakle, da oslobode državnu upravu svog pritiska te vrste. Ili barem da ono nađu neku meru, znate, kao u švercu, pa da kažemo, ajde, 20% ako zaposlite svojih u redu, ajde, možemo da progledamo. Ali nemojte 80%. Znate, aj pustite da ovih 80% bude stvarno nekih ljudi koji nešto znaju. Jel treba zaista to, treba neko da uči decu, treba neko da vas leči. Ne mogu ljudi koji su samo zato što su bliski nekoj partiji da vam popravljaju zube ili, ne daj Bože, kao neki da vam presade jetru. Znate, to je mislim, centralni problem. Pa, da, što Sloba kaže, ja bih mogao samo da se složim s vama. Zaista, iz mog ugla, baš pravo poznavanje i dobro prepoznavanje stvari. Ali ulazim u jednu zonu gde ćemo mnogo da se žalimo, jer je otvoreno mnogo problema, i to različitih problema, i sad kad ovako sve to stavimo na gomilu, zaista mučno izgleda, što zapravo i pokazuje da imamo velike probleme u državi. Vi ste otvorili ta pitanja odnosa države prema javnim preduzećima s pravom, jer kao samostalna su, a onda država pokriva gubitke na ovaj ili onaj način, pa zašto onda ovi drugi sektori imaju tretman? Ne znam, problem javnih nabavki, zapošljavanja. Da, to sve pokazuje zapravo da je to klupko prilično složeno, a onda ne možemo da zamerimo javnosti kada ne ulaze pažljivo ovo što mi pokušavamo ovo da kažemo u problem, nego eto kažu, ne znam, krade se na javnim nabavkama ili imate te skupe automobile, prodajte to, smanjite korupciju i imat ćete para, ne treba ništa drugo da se radi, uključujući smanjenje plata, penzije, otpuštenja itd. Tako da u iznošenju tih svih naših problema koji nas muče treba da imamo meru i da kvantifikujemo stvari, a i da ne narušimo neki koncept. Ovo zaista što ste vi rekli, razdvajanje opšte države i javnih preduzeća, to stoji, ajde i u svetu, nije bitno, možda nije sve ni idealno i tamo, ali ne bi trebalo to da se menja po nekoj prirodi stvari. I ministarka Udovički uvek tu stane, ne može da se objasni. Nekako je to jedno nasleđe i zaista u jednom uređenom sistemu ta preduzeća bi trebalo da imaju autonomiju, da imaju svoje prihode, rashode, planove investiranja. Videli ste prošle godine kad je država, želeći da smanji deficit, uzimala one dividende, pa i od Telekoma, i od EMS-a i tako dalje. S jedne strane, ajde, bolje da im uzmeš pare da ne bi uludo to negde potrošili, a s druge strane imamo probleme, taj Telekom pada mu tržišno učešće, Elektrosistem treba da investira jer je na ivici opstanka. I onda zaista u pravom uređenju stvari preduzeća treba da imaju tu autonomiju, uključujući ovo da nemaju prava da prave gubitke, izuzetno zbog nekih okolnosti to može da se shvati. A da onda ovamo državna uprava bude posebna celina, uključujući zdravstvo. Tako da evo, to su problemi, ništa novo sada ja nisam rekao, samo sam se nastavio na novu vašu priču, ali je suština da nema lakih rešenja i da baš na svim tim kolosecima treba da radimo kako bismo imali te uštede. Samo da ustanem u odbranu zakona, jel? Par puta je spomenuto. U suštini, mislim, ne znam kako to najjednostavnije da ne bude banalno, kažem, dakle, zakoni ne padaju s neba, neko ih piše i neko ih piše sa nekakvim ciljem, dakle, ima neku svrhu.
Problem je u tome što ovde zakoni ne služe za postavljanje kategorije onako kako bi trebalo da budu, pa onda je da li javni sektor, javna uprava ili državna uprava potpuno je nevažno, ili javno preduzeće, već šta je tu nama potrebno, dakle koliko, šta je potrebno da to, ta organizacija radi, koje usluge da pruža, da bi pružila te usluge, koliko tu ljudi i kakvih ljudi treba da radi. Ja? Onda ne bi imali ove probleme. Dakle, svaki propis koji je ovde donet, naročito ovi koji se odnose na maksimalan broj zaposlenih, takozvanu zabranu zapošljavanja, koja zapravo nikad nije ni uvedena, nego uveden samo poseban postupak kako može da se zapošljava, jel? Su napravljeni tako, odnosno napisani tako da bi se uklopili u ono što je bila namera, jel? Očigledno političkih stranaka, odnosno ta partijska namera. Jel? Tako da ako u jednoj zdravstvenoj ustanovi imate 500 zaposlenih, ne znam sad, ili više zdravstvenih ustanova, to može biti 500 medicinskog osoblja, može biti ni jedan lekar. Jel? To kada čitate taj propis, potpuno je nevažno. A to se dešava i u drugim sferama, recimo često ministarka često pominje kao problem lokalnu samoupravu, kao ogroman problem, kad se otarasimo viška zaposlenih na lokalu, sve će biti sjajno. Imate mnoge opštine u kojima nemate uopšte, skoro da nemate ljudi koji su sa visokom stručnom spremom. A sa visokom stručnom spremom mora da, ljudi moraju da budu da bi mogli da sprovode upravne postupke, to izdaju dozvole, vode inspekcijske poslove itd. Znači imate neke opštine koje imaju jednog ili dvoje ljudi sa fakultetima, dakle to su jedini koji mogu da donose rešenja, na primjer. Ali, s druge strane, imate mnogo onih nekih sa srednjom, osnovnom školom itd. Slična je situacija kad govorimo o kategorijama kod tih preduzeća. Dakle, to nisu sve javna preduzeća. Neka od njih su akcionarska društva, društva sa ograničenom odgovornošću kojima je samo osnivač država. Jel? Oni su u istom režimu kao da sam ih ja osnovala. I u tom smislu na njih se čak ne primenjuje ni onaj zakon o javnim preduzećima koji se najavljivao sa toliko pompe. Jel? To nije slučajno, to nije zbog toga što je neko u vladi neuk pa ne zna da uradi taj sistem ili da ne zna da napiše propis onako kako bi trebalo da izgleda. To služi upravo da bi se zaobišao taj sistem i konkursa, ispitivanje kompetencija i postavljanja, odnosno zapošljavanja pravih ljudi. Da ne pričamo o tome šta sve postoji kod takozvanih javnih agencija. Jer to omogućava da se na vrlo jednostavan način, bez ikakvog uvida javnosti, zaposli ko hoće i koliko ljudi želite. Jel? A opet, da ne ulazimo u pitanje ustanova, što su i škole i ne znam, i domovi zdravlja i centri za socijalni rad i tako dalje, na njih za svaku vrstu ustanova se primjenjuje drugi propisi. Kada napravite tako jednu šumu zakona, pa tu ne može da se snađe ni onaj kome je to delokrug, jel? A kamoli neko drugi koji bi trebalo da se bori protiv tog sistema da bi se izborio za neka svoja prava. Jel? Eto. Ja dolazim iz Industrijskog sindikata Srbije i hteo bih samo da vam ukažem na, pošto ovde govorimo o tom partijskom zapošljavanju, da vas podsjetim, to je, ja mislim, gospodin Slobodan spomenuo, pre 25-6 godina ja sam bio vinovnik, pošto sam bio zaposlen u Rakovici, Crvenoj Rakovici, kako se tada zvala, i tada je krenula kampanja pravljenja kriznih štabova u velikim preduzećima, navodno da se smenjuju kadrovi SPS-a i JUL-a. Ja ću vas podsjetiti da značajan broj ljudi koji su bili u velikim privrednim sistemima jesu bili članovi SPS-a i JUL-a, ali to je većinom bio uslov da ostanu na toj poziciji, ali verujte, ja gledam moje preduzeće sa 5.500 radnika, mi smo imali general direktora koji je inače bio američki đak, proveo 7-8 godina u Americi i vratio se da upravlja preduzećem i mi smo fantastično poslovali. E sada, ja vam govorim da shvatimo koliko je to, da ovo sve što nam se događa, koren upravo ima u tom partijskom zapošljavanju. Ljudi koji su došli tada da upravljaju preduzećima su doveli do toga da su potpuno urušili privredu i industriju Srbije. Oni nisu znali da rukovode, dobili su te pozicije, onda su doveli svoje ljude na druga niža mesta, upravne, nadzorne odbore i tako dalje. I onda je nastalo potpuno urušenje, mi nismo imali uopšte ljude koji su mogli profesionalno da se bave
proizvodnjom, upravljanjem, rukovođenjem itd. E, i iz tog razloga je nastao i propast, i sveopšte nacionalni propast, jer na primjer, industrija Srbije je pre 25 godina negde sa blizu 30% učestvovala u brutodruštvenom proizvodu. I tada nije bilo problema u školstvu, nije bilo u zdravstvu, znači finansiralo se, imalo se pare i tako dalje. Ako se dobro sećate, na svim, na nacionalnim dresovima naših reprezentativaca, velike klubova, su bili veliki privredni sistemi koji nisu to radili zato što im je neko iz partije javio, nego zato što su imali interesa da se reklamiraju, imali su visok stepen društvene odgovornosti, oni nisu ni znali da su društveno odgovorni tada, to se tako nije ni gledalo. Ali onog trenutka kada je industrijska proizvodnja i privreda počela da pada, tada svi korisnici tih sredstava su oduživjeli pad. Tada je preko pola miliona ljudi radilo u industriji u Srbiji. Sada se to prepolovilo. Pa normalno da su se i prihodi prepolovili. Mi kao industrijski radnici smo izuzetno zainteresni da imamo kvalitetnu državnu upravu, zdravstvo, školstvo, da imamo obezbeđene dobre profesore, učitelje za našu decu, da, tako da. Ali pazite, od nas se odvaja onoliko, od nas se uzima i kad imamo i kad nemamo, ali to i suviše malo. Prema tome, partijsko zapošljavanje, propast našeg društva je upravo u tome, ali on je u prošlom veku, što bi se reklo, se desio. I ovde su se spomenula i preduzeća koje su u restrukturiranju, koje sada propadaju. Pre 20 godina je napravljen prvi spisak preduzeća u restrukturiranju. Pazite, to je bila kao lista za odstrel, jer u tim preduzećima koje su propale su upravo bili i sada su partijski direktor i partijska rukovodstva, zato su i propali. Kada pogledate genezu ljudi koji su u RTB-u, u drugim velikim sistemima, to su sve bili partijski postavljeni ljudi. E sada se postavlja pitanje da li tu uopšte može da se promeni. Da, može da se promeni i dobar primer je Železara Smederevo, gde je došla određena grupa ljudi iz Slovačke, preuzela i to je na kraju završilo, nadamo se, uspešnom privatizacijom sa Kinezima. Zato smatram da ovo današnje okupljanje i priča o partijskom sadašnjem zapošljavanju u stvari je manje više besmislena, zato što mi smo došli i same partije će shvatiti da je to više, mislim, više nećemo imati gde da zapošljamo ovaj broj ljudi koji su partijski angažovani i svako traži neki deo svog ovaj kolača. I također sam htio da vam ukažem, ovde smo govorili o tome kako je neophodno puno eksperata da angažujemo da bismo na putu ka Evropskoj uniji uspešno išli. Ja već 20 godina učestvujem u raznim evropskim projektima preko sindikata iz Evrope itd. Verujte, sva dokumenta koje sam dobio, svi projekti koji su urađeni su prepisani od nekuda. Znači, ja verujem da u Srbiji postoji stotine mladih ljudi eksperat, ali pazite, među tih stotinu eksperata imate 1000 koji dobro govore jezik i koji mogu da prevedu nešto i da to predstave ovde kao neki projekat, kao sad predlog nekog zakona. Ja, na primjer, koristim Hrvata i sve što su hrvatski sindikati radili i sve što je Hrvatska radila na putu ka Evropskoj uniji, meni je to omogućeno da sa jekavice nekavicu samo prebacim i verujte, to vidim da se sve ovde kod nas u stvari implementira malo po malo. Ne vidim neku veliku razliku. I još jedna stvar koja mi smeta i smatram je kao, govorili smo o pozitivnim diskriminacijama, pazite, imate jednu, po meni, negativnu diskriminaciju. Pretpostavimo, ja sam predsednik opštine i transparentno raspišem tamo negde oglas za ne znam šta i primi se moja ćerka, tašta, svekar, ne znam šta. Pazite, ako je procedura zapošljavanja transparentna i javna, onda to ko će na kraju da se zaposli, pa nemojte sada da članovi porodice nekog državnog činovnika budu diskriminisani zato što je on čovek tamo na nekim izborima dobio neku političku funkciju. Tako da ja verujem da ovo što sam ja rekao nije zalaganje da se nepotizam, znači, uvede kao uobičajeno ponašanje, ali pazite, mora da vodimo račune i o tome da ne preteramo u tome na osnovu nekih, to što je sada prisutno, taj nepotizam, to ne znači da zapošljavanje rođak ili neko kojim je blizak ne može da bude krajnje uobičajeno, pod uslovom da te osobe ispunjavaju kriterijume. Jedino treba da bude procedura zapošljavanja potpuno javna sa jasnim kriterijumima i onda tu ne bi bilo nikakvog problema.
Hvala. Ja samo jedan komentar. Mislim da je važno što ste rekli ovo, jer ponekad je isto u javnosti, u debati, se kaže, pošto mi volimo da idemo iz krajnosti u krajnost, i onda jedna od krajnosti je, kaže, sada u javnim preduzećima neće biti nikog ko je član stranke. Što je isto besmisleno. Dakle, ako si ti član neke partije, to je tvoja stvar. Je li tako? Nego upravo ovo. Znači, treba postojati neki kriterijum i kad te biramo. Ako ti ispunjavaš te kriterijum, ako si ti najbolji, koga to zanima da si ti iz ove stranke ili one stranke. Međutim, ono što ovu priču kvari i ideju jeste što se nekako uvek pogodi da je taj najstručniji baš iz naše stranke. Dakle, nekako nikako da se desi da kao izaberemo nekog žena iz te stranke. Dobro, on je stvarno čovjek, bre, stručan i tako dalje, ima referencije, radio to 100 godina, šta nas briga? Dakle, to je jedna situacija koju ne uspevamo da prevaziđemo i onda idemo iz krajnosti u krajnost. Onda kažemo, niko ne može da bude. Sad, kriterijum je da ne budeš u stranci, što je isto besmisleno. Dakle, ako ja hoću budem u stranci, to je moja stvar. Je li tako? Ali radim svoj posao i ako znam da ga radim, treba da mi se omogući da to radim. Pa da, ja samo se nadovežem. Što se tiče toga, jel, zapravo sukoba interesa, to i kod nas, jel, postoji kao princip i nije zabranjeno, jel, da članovi jedne porodice budu zaposleni u istoj organizaciji, da jedan bude na funkciji, drugi zaposlen. Jel. Prosto je stvar u tome da ako sukob interesa postoji, mora da se prijavi. Jel. Dakle, mora da bude svima jasno da je to ćerka od predsjednika opštine. Ne da se posle ispostavi da ona u stvari ćerka, ima drugo prezime, a niko nije ni znao da je ona zaposlena. Znači, tu možete postaviti kakve god hoćete propise, konkurs, postupak i tako dalje. Dakle, svaki zakon može da se izigra. Jel? I krađa je zabranjena, pa ljudi i dalje neki kradu. Jel? Poenta je u ovoj vrsti procedura jeste da se u svakom trenutku obezbedi javnost. Jel? Da svako može da za to pita i da to zna, da to bude otvoreno, da medije o tome mogu da izveštavaju ako hoće, jel? Da to ne bude sakriveno. Jer ako je ta osoba zaista stručna i zaista ispunjava sve uslove, onda nema potrebe da javnost to ne zna i da ne sazna. A ja sam samo htjela da prokomentarišem ovo što ste rekli oko korišćenja modela iz drugih zemalja. To naravno, mislim, radi se i u zakonodavnoj praksi. Naravno, treba biti obazriv u vezi sa tim, zato što bez obzira koliko blisko neko područje bilo sa našom zemljom, postoje neke drugačije okolnosti. Mi smo, recimo, uzeli kao model slovenačkog zakona o državnim službenicima, da ne kažem, neko bi rekao da smo prepisali, ali dakle, uzeli smo njihov model i posle nekog vremena ovdje je bilo u poseti gospođa koja je u Sloveniji predsjednica državnog službeničkog saveta, kakav postoji i kod nas. I onda je razgovarala sa našim članovima tog saveta koji su potpuno onako marginalizovani. Većina tih postupaka, recimo postavljanja pomoćnika ministara, se mimo njih sprovodila u jednom dužem periodu. I onda je ona bila potpuno začuđena, rekla je, ali u čemu je problem? Ovo kod nas savršeno funkcioniše, dakle identične procedure. Stvar je o tome što se kod njih te procedure poštuju onako kako bi trebalo, dakle ide se onim putem kako je napisano, kako je cilj i svrha zakona, a kod nas se pokušava da se ta svrha zakona zaobiđe, odnosno da se ne prekrše propisi u potpunosti, ali da se ta svrha zakona zapravo izigra. I zbog toga mi vjerovatno ne bi trebalo da, barem kad su propisi u pitanju, uzimamo tuđe modele, zbog toga što treba da vodimo računa o drugim stvarima. Treba da vodimo to računa o partijskom zapošljavanju, o korupciji, treba da vodimo računa o tome koji korak u toj proceduri pruža mogućnosti. Zato su ljudi ovdje vešti u tome. Dakle, kao što je Sloba rekao. Dakle, ljudi su na to navikli i oni, to se od njih očekuju i oni se tako ponašaju. I oni koji se zapošljavaju i oni koji zapošljavaju. Tako da treba to ipak analizirati kako treba sa našeg stanovišta i naravno ako postoji volja za to. Hvala Jelena. Da li možda ima još nekih pitanja ili komentara? Aha, evo, može kolega, pa onda vi.
Milenko Marković, Radio Beograd. Za gospodina Vučkovića pitanje. Ovo što ste govorili, bilo je potrebno 25.000 otpustiti, ali 8.000 otišlo u penziju i u vezi sa školskim sistemom da treba napraviti funkcionalnijim i da nije dovoljno samo u administraciji otpustiti ljude, već i u ovim drugim službama koje dosta znači i za građane i za društvo. Mene sada zanima, to očigledno, mislim, ne znam, pretpostavljam, ali napraviti školski sistem funkcionalniji, to bi možda delimično moglo da reši, ali bi vrlo verovatno, kako da, moje pitanje je kako da otpustimo ljude, a da ne dobijemo, na primjer, u školama razrede sa 50 đaka na jednog nastavnika. Dakle, to je, meni sve izgleda kao kvadratura kruga, kao što ni penzionisanje nije, je popunilo jedva trećinu od onog broja koji je potreban da bi se otpustilo. Funkcionalnost školskog sistema bi verovatno još manje tome doprinela. Jeste, baš zbog toga što su ti problemi složeni, na kraju dobijete da ne može broj zaposlenih da se smanjuje onoliko koliko nam se na prvi pogled čini. Ovo Sloba, čini mi se, rekao, imate institucije gde ima malo zaposlenih, a Uprava za agrarna plaćanja, recimo, ne može da povuče evropska sredstva zato što nema ljude koji to treba da administrira. Poreska... U parlamentu imate mali broj sopstvenog broja poslanika. Da. Poreska uprava, fale inspektori. E sad, tamo fale ljudi u masi, a ima mnogo u kancelarijama, malo na terenu. Sad je to ova priča. Ja kad kažem ima malo ljudi, neko će kaže pa kako kad sede po kancelarijama, ima ih onoliko. Da, tu treba smanjiti, povećati inspektore, a u masi treba više ljudi. To je ta uz promenu broja zaposlenih, promena strukture. Tako da izgleda da je i sa školstvom problem te vrste. I da vam kažem, školstvo, zdravstvo, to su ta dva sektora važna, možda najvažnija, gde su potrebne te reforme i tu onda treba biti pažljiv i umesto tog ad hoc otpuštanja i da se seče preko kolena, treba imati te pažljive analize i u tom smislu nekako i možda se iskristalisalo da to jesu problemi i stari budući premijer jeste najavio da će imati posebno posvećenu pažnju ovim pitanjima, a čini mi se ovako neformalno, ja bih rekao, tu treba da stavi najbolje ljude, ja ne znam ko bi to bio, nisam baš stručan za te stvari, ali zaista bi tu trebalo da budu neki ljudi baš reformskog kapaciteta, puni znanja, jer tu ko zna koliko uglova može da se priđe i da se vidi da je šuplje na sve strane, a sve to treba uvezati u jedan sistem. Evo za školstvo, ja nisam rekao, Sloba se dobro nadovezao. Kaže se da ima škola sa po 2-3 đaka više nastavnika nego đaka, logično je, hajde zatvorimo te škole, a onda da đake prevozimo u neku drugu. A onda lokalna samuprava s pravom kaže, i onako ljudi odlaze, tek ako nemamo školu, to nam je centar mesta, kako ćemo, to je obeležje jednostavno nekog našeg lokalnog identiteta. E onda ima dodatni predlog da država finansira per capita, kako se to kaže, u tim analizama Svetske banke, da dotira sredstva prema broju đaka, a da onda lokalna samouprava koja smatra da je to bitno, još nadomešćuje sredstva koja fale za funkcionisanje te škole. Eto, to je nešto, recimo, što je Svetska banka predložila. Ja ističem Svetsku banku jer želim malo da se sakrem, ne želim baš da se mešam u sve i svašta i da kažem da sad razumem školstvo i zdravstvo i da imam rešenje za sve, ali meni taj čitav krug, recimo, izgleda logično, da dobiješ i uštede na centralnom nivou, da malo stvari uvedeš u red. Neke lokalne samouprave će iz nekoliko sela voziti đake u jednu školu, neke će opredeliti 2-3 škole. U krajnjoj liniji njihova je stvar i treba da imaju u tom delu možda autonomiju. Tako da, eto, ne kažem da je ovo odgovor sad na pitanje kako rešiti školstvo. Ima tamo nekih analiza, Svetska banka povremeno izbacujete publikacije o tome da
nastavnici s jedne strane kod nas imaju manje časova nego u poredivim zemljama, a onda s druge strane da su nam odeljenja prevelika ili tu negde čini mi se možda malo iznad proseka. Pa bi onda opet možda ideja bila smanji odeljenja pa ćeš dobiti i bolje dimenzije odeljenja i veći fond časova. A onda se postaje pitanje prostora, pa neki fakulteti su fleksibilni, rade od jutra do mraka, da li je to dobro, ne znam, neke škole neće, pa sve stave u jednu smenu. Tako da možda treba sve to tako rešavati, ali kažem, to je zaista posebna priča i ja ne volim baš puno da se mešam, jer mogu da naletim na tanak led, da me neko poklopi da nisam u pravu. I zbog toga kažem, daj funkcionalne analize. Svetska banka ima te kapacitete veće nego mi, uz njihovu pomoć i dobro postavljena ministarstva, da se zaista nadamo da dobijemo neke rešenje. Ja pošto smem da budem malo brbljiviji od vlade, samo bih hteo da kažem jednu recimo dobru stvar koja se ovde desila u proteklih recimo 10 ili 12 godina, a tiče se racionalizacije, dakle to je vojska. Dakle, mi smo pre nekih 12 godina imali oko 100.000 ljudi, ja mislim, na plati u vojsci, danas ih je oko 33.000. Pre 10-12 godina je to bilo postavljeno kao cilj. Dva su bila cilja. Dakle, da se vojska profesionalizuje, dakle, da bude adekvatna tom nekom standardu. Znate, to vam je ono, uvek se pominje Švedska koja ima približan broj stanovnika, pa koliko imaju ona i tako dalje. I to je, recimo, u vojsci urađeno. I vi danas nemate 100.000 ljudi u vojsci. Imate 33.000 ljudi, vojska je profesionalna. Kakva je... za kakve potrebe, o tome možemo da razgovaramo, ali to je tad bilo postavljeno kao cilj i to je ta administracija koju je uglavnom vodio prvo Davinić, a posle Šutanovac, oni su to završili. Znači oni su tu stvar doveli do kraja. Ono što recimo nije dovedeno do kraja i nikada se ne govori, to je recimo policija. Dakle, policija kod nas stalno kukaju kako imaju malo ljudi u policiji, a mi zapravo imamo mnogo ljudi u policiji. I to je recimo tabu tema o kojoj se nikad ne govori. Ista ta Švedska koja ima više stanovnika od Srbije, ima oko 26.000 ljudi zaposlenih u ministarstvu unutrašnjih poslova. Švedska ne ima isto, prvo što je mnogo veća zemlja, možete zamisliti koliko je Švedska veća, imaju isto različite probleme. Dakle, to su isto sektori koji su ostali netaknuti i koje niko... nije ni pipno, čak je to tabu, kažem, dakle, to je tabu i kad ovde kaže, pa nemojte, kako policija, pa vi vidite ovo, bre, to je kriminal, pa ko će da hapsi ove s fantomkama i tako dalje. Dakle, to su tabui koje treba malo otvoriti, o kojima treba, dakle, razgovarati. Još jedan primjer ću navesti, recimo, oko smanjivanja broja ljudi na lokalu. Jedan zanimljiv primjer, iz Leskovca, možda ćete se setiti, pre 6 godina je tamo bila promenjena vlast, na vlast je došao Slobodan Kocić, tada predstavnik Demokratske stranke, danas u zatvoru, koji je u prvi godinu i po dana otpustio, ja mislim, nešto oko 1000 ljudi iz lokalne samouprave, zato što je prethodna administracija sve zaposlila koga su mogli, razumete. I on je došao i rekao, to nije, postoje to standardi Svetske banke, Evropske unije, na broj stanovnika, koliko može da bude i tako dalje, to je sve postavljeno, on je rekao i 1000, vi ste višak i ti ljudi su otpušteni. I koliko ja znam, većina tih ljudi je vraćena u periodu posle toga, zato što su se naravno žalili, upravni postupci protiv države, ovo ono, nelegalno otpuštanje, niste mogli i tako dalje, ti ljudi su vraćeni. On je na kraju bio uhapšen zbog nekih drugih stvari, zloupotrebe službenog položaja, dodeljivanja nekog novca za neke puteve tamo i tako dalje, nije bitno. Ali eto, tako se ta priča još jedna od tih neuspešnih, rekao bih, stvari kod nas završila. Ali opet kažem, ako smo uspeli da reformišemo sistem kao što je vojska, ja verujem da može da se reformiše i policija, može da se reformiše naravno i zdravstvo i obrazovanje, ali naravno uz dužnu pažnju, dakle uz malo više rada, malo više računice, malo više terenskog popisivanja toga gde kako ima, jer to je to, vi ako odete u Novi Pazar, vi imate odeljenja sa 40 učenika i rade u tri smene, a ako odete u Skadarsku ulicu, u osnovnu školu Skadarlije, oni imaju jedno odeljenje od 16 učenika. I sad je pitanje, zaista da li ta škola treba dalje da postoji?
ili neka druga ovde u centru grada, koje, na primjer, ostaju zato što, eto, to je neka tradicija ili tako dalje. Dakle, ima tu mnogo stvari koje iziskuju zapravo da ljudi to sve lepo popišu, naprave analizu i donesu hrabre odluke. I ja mislim da će to onda i građani podržati ili će shvatati da je to zapravo u zajedničkom interesu. Izvinite što opet upadam, ali ovo Sloba, naravno, uvek interesantno i puno informacija, pa me inspirisao za ta otpuštanja. Ministarstvo smo na neki način kritikovali za državnu upravu, ali setite se da je bilo prošle godine u maju mesecu jedna opšta analiza tog procesa ili zaposlenosti kod nas, i da je već ta neka analiza gde nužno moramo da uzemo te komparacije između zemalja, ako u celoj nekoj Evropi, naročito ovim zemljama s kojima mi možemo da se poredimo, postoji neki broj u svim zemljama otprilike tu negde, pa ima razloga da mislimo da tako i treba da bude i kod nas. I zaista se tu pokazalo već, zvali smo ih očigledni viškovi, bez ovih dubljih analiza, da postoji višak zaposlenih baš u policiji. I nakon toga i MMF je bio tu i tako, ideja je bila, hajde čekamo 2016. za funkcionalne analize, zdravstvo, prosveta i još neke, odlično, ali daj ove očigledne viškove da krenemo da radimo. I sećate se da je bilo nešto oko MUP-a, da je i sad, da li nezvanično ili onako, usmeno smo čuli da je bilo nekog otpuštanja u MUP-u. Da li je to 200 ljudi ili nešto više, ali sećate se da je bilo i kad je ministar Stefanović jedini od njih krenuo da priča o tome, već je malo sindikat reagovao i nekako je to palo u vodu i brzo se zaboravio. Da, bilo je ono 1600 ljudi, ali opet je bilo to, dakle, na neki polutajno, bez jasnih kriterijuma, i onda ta stvar budi sumnju da u stvari takve stvari služe da bi se neki... Da li je to baš pravo? Da li je baš pravo? E, ali samo jedna poenta je tu. Znači, ne može Ministarstvo državne uprave da reši sve te probleme. Znači, eto i postoji neka analiza gde se jasno vide da postoje viškovi, sad to ministri i zapravo čitava vlada treba da stanu iza toga. Da vlada kaže, evo, ovde je jasno, dajemo zadatak ministru, ministar to da sprovede, da nemamo ove probleme, jer ne može ministarstvo i prošlo i buduće državne uprave da rešava sve to, i u tom smislu čak i nešto što je rađeno nije u praksi prošlo, a to je prilično loše. Jelena, nemoj zaboraviti, samo pošto tu smo već pri kraju, imali smo još pitanje ili kom... Dva. Ako moja molba da budu što kraća i da i naše sagovornike zamolim da budu odgovori kraći, zato što ovde već 13 časova postoji neki drugi događaj, pa da bismo uspjeli da sve završimo. Dobro, ja mogu da odustanem od pitanja, ali je bilo za doktorku, profesorku Jelenu, koja je moja koleginica govorila kako se zakoni ne pišu uzalud. Ja mislim da konkretno, bez obzira na to koliko je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave uložilo napor u donošenje zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru, ja tu vidim kao pravnica, evo vi me ispravite ako grešim, veliki izbor za ovu potrebu i malverzacija, kriterijumi, znači podeljenost u platne razrede, pa onda u platne grupe kroz te platne razrede, pa sad vi navedete kriterijume kojima ćete se rukovoditi, kao što je stručnost, pa ne znam, kompetentnost, pa iskustvo, pa tako dalje, a onda donesete zakon u kome stoji, recimo, platni razred 9, potrebno je 180 SP bodova, pa ne znam, 3 godine iskustva, tako dalje, u 10. razredu potrebno je 240, ali izuzetno može i 180 SP bodova, ako se to nadomesti, ne znam, kreativnošću, originalnošću i tako dalje. Ko će to da ocenjuje, ko će da bude da raspoređuje zaposlene po razredima, da uzima u obzir obrazovanje ili originalnost, šta će biti ono što će biti presuđujući kriterijum i tako dalje. Tako da uopšte metodologija je loša, ući u sistem, pokušati da razvrstate grupe i grane koje su neuporedive i tako dalje. Tako da ja mislim da, to je moje pitanje, da li ste vidite izbog zloupotreba? Ja sam mislila da sam upravo to i rekla, izgleda da nisam, da sam rekla nešto drugo. Dakle, ja sam rekla da ne pišu se uzalo, da nije sad da neko je tu slučajno bio je, ne znam, aljkav ili neuk i tako dalje, pa je napisao takav propis. Dakle, oni se pišu da bi se uklopili u ono što imate. Dakle, ne sistematizacije radnih mesta u ministarstvu se piše da bi se prilagodila onoj strukturi ljudi koja tu već sedi, a ne onoj strukturi ljudi koja bi trebalo da sedi.
Dakle, treba da se vidi šta ta i organ treba da radi i to je ono što sam tela i da kažem u vezi sa MUP-om. U vezi sa MUP-om uvek svako ima nešto da kaže, a to je treba proveriti ko u Švedskoj izdaje lične karte, recimo. Ko vodi evidenciju prebivališta? Zbog čega Ministarstvo unutrašnjih poslova sa svim svojim dekoncentrisanim jedinicama obavlja sve te upravne postupke, te administrativne poslove. Zbog čega, recimo, može lokalna samouprava kao povereni posao da izdaje, da vodi matične knjige, a ne može da vodi evidenciju prebivališta? Ili zbog čega ne bi mogla da izdaje saobraćajne dozvole kao povereni posao, jel? A da policija ostaje ono što svaki građanin smatra policijom, jel? Što je policijski posao. Pa čak i tu ima mesta za decentralizaciju. Jer pitanje šta je jeftinije, da li da poverite nekom da obavlja neki posao ili da imate svog službenika u svakoj opštini, u svakoj policijskoj, ne znam, ispostavi, stanici i tako dalje. Dakle, to je suština. Mi uvek idemo unazad i u tom, i ranije je bila priča kad je donet onaj takozvani Dinkićev zakon o maksimalnom broju u lokalnoj samoupravi, da je do tih 4 promila se došlo tako što se ima u vidu taj Leskovac, koji ima ogroman broj zaposlenih, i danas ima 11 gradskih uprava koje opet imaju. Znači, 11 načelnika za početak, a onda svih nižih zaposlenika. Dakle, to je naš problem. Mi ne rešamo, bar što se propisa tiče, odozdo, dakle ne postavimo temelj pa onda gradimo, nego donosimo propise koje treba da dođu na samom kraju, tako da bi prilagodili ih ili postojećem stanju ili nekim drugim namerama, jel, koje nisu u ovom sistemu vrednosti o kojoj mi svi pričamo. Jel? Još jedno pitanje. Ja ću još kratko samo. Katarina Stamatović, Centar za istraživanje korupcije. Slažem se sa vama i sa kolegama da je svakako ovo velika korupcija nastaje ovakvim načinom zapošljavanja i smatram da bi definitivno dobrim delom se rešili na neki način, ne možemo u velikom obimu, ali na neki način bi rešili tu korupciju koja je u Srbiji zaista velika. Ali evo, kako pitanje recimo sada se postavlja, kakvo je rešenje za sudstvo i zdravstvo? Da li zaista treba smanjiti broj sudija koji imaju veliki broj zastarelih slučajeva ili recimo smanjiti broj lekara sa velikim listama čekanja po 7 godina ili po godinu dana, 5 godina? I da, proverili smo eto i da ti lekari uopšte jednostavno ne mogu da postignu toliki obim posla, znači nije samo i do toga, postoje i ti registri se ne vode redom na te evidencije, pa eto neko rešenje koje bi postojalo, ne smatram baš da bi trebalo smanjiti broj eto u te dve oblasti. Evo ja pošto volim na sve da odgovaram, prvo sudijska funkcija je stalna. Znači, ne možemo to uopšte da razgovaramo na taj način. Mislim da sad sudije se smenjuju zato što ima neki backlog, zato što ako vi, što se inače ovde dešavalo proteklih decenija, stalno nešto od njih, novi reizbor i tako dalje, tako je sudstvo uništeno. Dakle, to nije rešenje, postoje druga rešenja za taj backlog, a postoje i rešenja za te liste, a ja mislim da jedno od tih, te liste nastaju zbog onoga što sam malo čas pričao, dakle da su liste sve u Beogradu, a da imate zdravstvene ustanove po Srbiji koji isto imaju neke opreme, gde isto neki ljudi rade, pa tamo ne rade ništa i ne koriste te stvari, nego samo šalji za Beograd. Bolje treba organizovati ceo taj zdravstveni sistem. Ja mislim da bi se to odmah rasteretilo. Hvala vam onda još jednom na tome što ste prisustvovali našem skupu. Verujem da ćemo imati prilike nekim sličnim povodima da se družimo i u budućnosti. Na ovom projektu nećemo, on se završava sutra, ali verujem da će biti nekih sličnih inicijativa i u budućnosti. Hvala još jednom.